Dobar dan. U današnjem videu govorit ćemo o nasleđivanju klasa kao jednom od osnovnih principa objektno orijentisanog programiranja. To bismo mogli da objasnimo na sledeći način. Ako uočimo recimo da u više klasa imamo iste, odnosno zajedničke atribute i metode, onda bi dobra praksa bila da se u nekoj posebnoj klasi prebace te osobine i metode, a da ove druge klase onda naslede prethodno napisanu klasu. Pogledajmo sada sledeći primer. Recimo da želimo da napravimo objekt nekog učenika i nastavnika. Koje bi to zajedničke osobine mogli da kažemo da imaju učenik i nastavnik? S obzirom na to da su jedan i drugi zapravo osoba i da imaju recimo ime i prezime, onda bismo mogli da u posebnu klasu, koju bismo recimo nazvali osoba, prebacimo te atribute, a da onda kažemo da klasa učenik i nastavnik nasleđuju klasu osoba, i da onda u tim klasama dodamo samo one atribute koje su specifični za učenika, odnosno za profesora. Objekti tih klasa, osim tih specifičnih atributa, imali bi i one nasleđene. Na sledećoj slici vidimo kako izgleda sintaksa pisanja kada želimo da napravimo neku klasu koja nasleđuje neku drugu klasu. Oni su u odnosu dete-roditelj ili subklasa i superklasa. Dakle, klasa koja nasleđuje subklasa, dok ona koja je nasleđena predstavlja zapravo superklasu. Uočite u naslovnoj liniji službenu reč extens. Dakle, subklasa, extens, superklasa. To mora biti napisano da bi jedna klasa nasledila drugu. Pokažimo sada to sve na prethodno definisanom primeru. Kreirajmo sada nov projekat. Nazvat ćemo ga nasleđivanje. Nazvat ćemo ga škola. Pre nego što kreiramo objekte koje će predstavljati učenika, nastavnika i osobu, moramo da napravimo klase koje opisuju te objekte. Dakle, dodajemo prvo sledeće klase. Prva klasa, neka se zove učenik. I ovde ćemo navesti atribute koje opisuju nekog učenika. Dakle, neki učenik treba da ima sledeće atribute. Ime i prezime, što inače svaka osoba treba da ima. I ono što je specifično samo za učenike, a to su recimo razred i uspeh. Uspeh misli se na prosečnu ocenu. Dodajmo sada i konstruktore. Dodat ćemo jedan prazan i jedan sa parametrima. Dakle, prvo dodajemo prazan, a zatim sa parametrima stavit ćemo sva 4 atributa kao parametre. Dakle, evo za sada klasa koja opisuje nekog učenika. Dodajemo sada još jednu klasu koja opisuje nastavnika. Kao prvo dodat ćemo ime i prezime, ono isto što ima učenik, jer i nastavnik su zapravo neke osobe. A ono što se tiče samo nastavnika, a ne i učenika, to su recimo plata i predmet koji predaje. Dodajemo i za nastavnika takođe dva konstruktora. I učimo sada sledeće. Pogledajmo osobine koje ima i nastavnik i učenik. Dakle, jedan i drugi imaju neke zajedničke atribute, ime i prezime. Jer zapravo i učenik i nastavnik predstavljaju određene osobe. Da bi primenili koncept nasleđivanja ovde, uvešćemo još jednu klasu koja će zapravo biti roditelj klasa i za učenika i za nastavnika. I tamo ćemo da izdvojimo zajedničke
atribute i eventualno metode koje se tiču neke osobe, znači to su osobine koje će biti zajedničke i za učenika i za nastavnika. Dodajemo sada još jednu klasu. Koju ćemo da nazovemo osoba. Dakle, ova dva atributa prebacujemo u klasu osoba. Dodajemo i konstruktore. Znači, dodat ćemo i prazan, kao što smo radili i za učenika i nastavnika, i dodat ćemo konstruktor koji prima parametre. Evo, to bi bila klasa osoba, dakle tu smo izdvojili one zajedničke elemente. Ovo što sada proizvodi grešku, trenutno ćemo da iskomentarišemo. Dakle, pogledajmo još jednom. Nastavnik ima ova 4 atributa, učenik ova 4, osoba trenutno ima ime i prezime. Kreirat ćemo sada jedan objekat u glavnoj klasi, a to je klasa škola, jedan objekat koji će da predstavlja, recimo, učenik. Dakle, klasa je učenik. Evo, dali smo neki primer, pozvali smo konstruktor sa parametrima, poslali proizvodno ime i prezime, razred i uspeh. Dakle, kreirali smo objekat U1. Sad, pogledajmo šta se nalazi u objektu koji smo malo prekreirali. Dakle, stavimo tačku posle objekta, vidimo atribute koje pripadaju, koje smo definisali unutar klase učenik. Ime, prezime, razred, uspeh. Ovo je urađeno bez nasleđivanja. Koncept nasleđivanja bi značilo da zajedničke elemente prebacimo u jednu klasu koja će biti roditelj klasi učenik i klasi nastavnika. Tu smo stavili zajedničke osobine, dakle ime i prezime. I obrisat ćemo sada te osobine koje smo prebacili u klasu osoba i kod nastavnika. Ovo što trenutno proizvodi grešku, to ćemo da iskomentarišemo. Kod učenika takođe. Dakle, obrišimo ovo. Vratimo se sada još jednom u glavnu klasu. Pogledajmo sada šta prikazuje objekat U1. Dakle, nema više, je li tako, ni imena ni prezimena, nego samo onih osobina koje se tiču samo učenika. Ako mi napravimo da klasa učenik i klasa nastavnik nasleđuju klasu osoba, sve osobine iz klase osoba bit će dostupne i kod učenika i kod nastavnika. Dakle, one su nasleđene. Evo da to pokažemo. Dakle, u naslovnoj liniji klase učenik moramo da dodamo sledeći. Extends osoba. Dakle, s ovim mi govorimo da klasa učenik nasleđuje klasu osoba. Uradimo to i za klasu nastavnik. Dakle, dodat ćemo ovde extends osoba. Idemo sada u glavnu klasu. Pogledajmo ponovo šta ćemo dobiti kada stavimo tačku posle objekta U1. Evo, ponovo vidimo ime, prezime, razred i uspeh. S tim što razred i uspeh vidimo da su malo zadebljani, ali svejedno, ime i prezime su dostupni objektu U1. Iako oni nisu sada više u klasi učenik. Ali pošto klasa učenik nasleđuje klasu osoba, atributi su takođe nasleđeni. To važi i za metode. Obratite pažnju sada na ove metode koje se nigde ne vide u dosadašnjim klasama koje smo izložili. Ako vi eksplicitno napišete extends pa neka klasa, vi nasleđujete tu klasu. Međutim, svaka klasa nasleđuje, pored ove klase koje smo mi eksplicitno napisali da proširujemo sa službenom reči extends,
nasleđuje i klasu object. Dakle, u vrhu hijerarhije svih klasa u Javi je klasa object. Klasa object u sebi ima samo neke metode, na primer equals, koja služi za poređenje dva objekta, hashcode, toString metoda koja je predviđena za ispisivanje teksta i tako dalje. Dakle, mi u objektu U1 vidimo kompletnu hijerarhiju klasa, dakle sve nasleđene atribute i sve nasleđene metode. Dobro, pogledajmo, obrisat ćemo sad ovaj red, pogledajmo kako je kreiran objekat U1. Dakle, pozvan je konstruktor sa parametrima koje prosleđuje 4 podatka tom konstruktoru. Vratimo se u klasu učenik, evo da vidimo konstruktor koji prihvata te podatke. I šta se sad dešava s tim podacima? Razred i uspeh, to su podaci koji ostaju u okviru objekta. Oni su definisani unutar ove klase učenik. A šta se dešava sa onim što smo nasledili? Dakle, sa imenom i prezimenom. Pa kada se pozove konstruktor učenika, treba da se pozove i konstruktor nasleđene klase. To ćemo uraditi na sledeći način. Koristimo službenu reč super, koja predstavlja nadređenu klasu. Dakle, kao da smo napisali osoba. Super će ovde biti zapravo konstruktor te klase. Taj konstruktor, njemu prosleđujemo ime i prezime. Dakle, ovde ćemo sada proslediti korisniku nadređene klase ova dva podatka. To znači da taj konstruktor mora da bude napravljen. Evo, da se vratimo u klasu osoba da vidimo da li je on zaista napravljen. Evo, to je ovaj konstruktor. Dakle, sa onom reči super mi smo pozvali ovaj konstruktor, poslali smo ime i prezime i ono će da ostane upamćeno u memoriji objekta u okviru. Znači, prebacuje se podatak iz ovih prosleđenih u memoriju objekta. Dis.ime jednako ime. Isto to ćemo sad uraditi i kod nastavnika. Dakle, korisniku nasleđene klase prosleđujemo ime i prezime. Kreiramo sada još dva objekta, jedan koji će predstavljati nastavnika, a drugi koji će predstavljati osobu. Dakle, nastavnik N1, pozvan konstruktor, poslati su svi podaci, dakle ime i prezime, plata i predmet koji predaje. Što se tiče osobe, poslati su samo ime i prezime. Sada želimo da prikažemo sve podatke i da bi to uradili, napravit ćemo metodu u okviru klase, prvo u okviru klase osoba. Metoda za ispisivanje obično i metoda toString. Metoda toString videli smo da se nalazi u klasi object. Klasa osoba, iako to ne piše eksplicitno, je nasledila klasu object. Svaka metoda koju vi nasledite, vi možete da je prepravite. Recimo, evo kako se to radi. Dakle, ako idemo na insert kod, override metod, i sada program nam nudi klasu object. Dakle, to je ona klasa roditelj. Sve metode, ove koje vidite, mi nasleđujemo unutar klase osoba. Međutim, možemo da ih prepravimo. Recimo metodu toString. Kada se bude pozvala metoda toString preko objekta, prednost ima ona prepravljena metoda u odnosu na nasleđenu. Program je ubacio ovaj kod super.toString. Super je poziv one nasleđene. Dakle, iako se poziva ona prepravljena metoda, mi možemo da preusmerimo poziv na onu nasleđenu. Nama u ovom slučaju to ne treba, već ćemo mi dodati da se prikažu ime i prezime u ovom slučaju. Uradit ćemo to na brži način. Evo. Dakle, kad se bude pozvala toString, ona će da ispiše prvo osoba, a onda ime i prezime. Obrisat ćemo ovaj početak. Početni deo nam ne treba.
Dakle, samo neka ostane ime i prezime. Vratimo se sada u glavnu klasu i ispišimo podatke za ova tri objekta. Dakle, vidimo system out print, naredba, prvo će da ispiše osoba, a onda pozvana metoda toString. Ta metoda toString videli smo šta ispisuje, dakle ime i prezime. Evo da to demonstriramo. Dakle, osoba, vidite, ime i prezime. Međutim, kod učenika i nastavnika takođe je ispisano samo ime i prezime. To je zbog toga što unutar klase učenik i unutar klase nastavnik nije prepravljena metoda toString. Ona je nasleđena, dakle koristi se ona iz klase osoba, a ta videli smo da prikazuje samo ime i prezime. Šta mi onda možemo u tom slučaju da uradimo? Pošto to nama nije dovoljno, mi imamo pravo da tu metodu prepravimo. Pa idemo sada u klasu učenika. Dakle, da bismo prepravili metodu, idemo insert code, override metod. Evo vidimo sada. Vidimo dve klase, object i osoba. Ako raširimo, vidjet ćemo metode i u jednoj i u drugoj klasi. Dakle, mi sada prepravljamo iz klase osoba toString. Ovde vidimo anotaciju override. Dakle, pozvana metoda toString. I sada ćemo mi to da prepravimo. Evo, ovde ćemo da obrišemo ono što nam nije potrebno. Ovde treba dodati sada ime i prezime. Međutim, iskoristit ćemo toString koju smo nasledili, dakle, preko reči super. Evo, vidimo, super je reč koja nam predstavlja sada objekat nasleđene klase. Dakle, klasa osoba. Vidimo ime i prezime, metoda toString. Dakle, pozvat ćemo metodu i ona će nam vratiti tekst koji ispisuje ime i prezime. Taj tekst nadovezujemo sa razredom i uspehom, tako da imamo prikazane sve podatke koji su nam potrebni. Slično ovome uradit ćemo to i za klasu nastavnik. Ovaj deo nam ne treba, ovde ćemo, dakle, ići preko reči super. Dakle, super toString poziva nasleđenu metodu koja ispisuje ime i prezime. Nadovezujemo sa ispisivanjem plate i predmeta. I sada možemo da se vratimo u glavnu klasu. Pokrenimo program da vidimo u stvari šta se sada dešava. Dakle, kad se pozove od object toString, ispisuje se ime i prezime. Kad se objekta učenika pozove u toString, ispisuje prvo ime i prezime, a onda u nastavku razred i uspeh. I za nastavnika vidimo isto ime i prezime, ali posle toga idu plata i predmet. Kada kreirate objekat, vi možete za tip podatka da stavite nasleđenu klasu. Dakle, učenik i nastavnik mogu da budu za tip podatka predstavljeni kao osoba. U2 objekat je učenik, objekat koji predstavlja učenika ili je pozvan konstruktor od učenika. Međutim, za tip podatka ne mora da stoji učenik, može da stoji i roditelj klasa. Odnosno, negde se to kaže super klasa. Da bismo to proverili, prikazat ćemo podatke za U2. Dodajemo red za ispisivanje. Evo, pozvana toString metoda, da vidimo šta će se ispisati za učenika 2. Evo, vidite, regularno ispisuju se svi podaci koji se tiču učenika, bez obzira što je za tip podatka stavljena nadređena klasa, odnosno super klasa. Pogledajmo još jedno šta sve možemo dobiti u objektu U2. Znači, ako ga dereferenciramo, vidite da ovde ne vidimo ono što je opisano u klasi učenik. Dakle, vidimo ono što je opisano u klasi osoba, jer smo za tip podatka U2 stavili osoba.
Međutim, mi to možemo da, tip podatka možemo ponovo da pretvorimo učenika po potrebi. To se radi na sledeći način. Dakle, da kastujemo objekat U2, dakle da ga pretvorimo u tip učenik. I onda ćemo sve da obuhvatimo zagradom. I sada kad stavimo tačku posle ovoga, vidimo da se ponove pojavljuju razredi uspeh, odnosno ono što se nalazi, atributi koji se nalaze u klasi učenik. Evo, to bi bilo to za danas. Hvala vam na pažnji i doviđenja.